Ako prolazite duž ulice Prote Mateje Nenadovića, ne možete da ne primetite kućice za pse. Ovo skrovište za lutalice nastalo je pre 3 godine, kada se zbog jake zime i niskih temperatura Svetlana odlučila da im pomogne. I ta misija traje pune 3 godine. Ja prosto samo ne mogu da ih gledam kako se pate i ne mogu da okrenem glavu da prođem, a da im ne pomognem koliko mogu. Ne mogu mnogo, naravno, ali mogu da im obezbedim hranu, mogu da im obezbedim vodu, mogu nekakvo sklonište i od kiše, i od snega, i od mraza, i od sunca, od svega. Za 3 godine kroz ovo skrovište prošlo je mnogo pasa. Prvi je stigao Čupa. On je maza velika koju je neko pre 3 godine ovde istovario iz auta i ostavio, i on je tu godinu i nešto dana, i on na tom potezu od nekih 500 metara šetao i čekao svog vlasnika da dođe, koji se naravno nije pojavio. I to je sudbina većine pasa koji su se našli na ulici, a ovde ih tokom zime čeka topa obrok i sveža voda. Ja ne hranim samo njih, ja hranim sve pse, uvijek u kolima imam neku kutiju sa hranom, par flaša vode, par nekih plastičnih posuda u koje mogu sipati hranu i vodu, i to je to, mislim, kad god mogu i gde god mogu, i ne samo psi, nego i mačke, naravno. Ima koliko zaštićeno delovali, psi su i na ovom mestu u opasnosti. Ginu po točkovima automobila, gladni su, žedni su, kujice su iscrpljene, mršave, nemaju mleka. Najugroženiji je trenutno pas Zoki. Ima povređenu polomljenu nogu, isčašeno rame. Da li ima još neku drugu povredu, ne znamo dok ne bude odnesen na pregled. Čak možda ovu priliku bih iskoristila da apelujem na neke ljude koji se bave zaštitom životinja. Ako neko zna i ima mogućnosti da nam pomogne da ga uhvatimo, pozvala bih ga da dođe da nam pomogne da ga uhvatimo, da bi ga Beograd veterina odvela na lečenje. Međutim, malo je onih koji imaju razumevanje za to što Svetlana radi. Ljudi su često u situaciji da nemaju dovoljno ni za sebe. Onda verovatno nisu baš uvijek prijateljski raspoloženi kad vide nas koji tako odvajamo neka sredstva da bismo pomogli tim životinjama. Naravno, nije to ništa puno, nije to mnogo, ni od nas. Mi nismo neki bogatuni koji mogu da se odreknu ne znam koliko novca, ali u svakom slučaju za 1-2 granula svakako može da se nađe. I sama ponekad pomisli da radi Sizifov posao. Nažalost, to je premalo koliko se njih pojavi u datom momentu na ulici. Vi spasite 2-3, pojavi se na stotine njih. I možda ne bi trebalo da zaboravimo da psi na ulicama nisu svojom voljom i da je rešenje problema u odgovornom vlasništvu.